Već po tradiciji, svakog 15. u mesecu u Šidu se održava vašar. Današnji se može okarakterisati kao izuzetno skroman kada su u pitanju i ponuda i tražnja. Vremenske prilike danas nisu išle na ruku ni kupcima ni prodavcima. Ovo mesto je inače idealno za kupovinu sa kliznim cenama ukoliko volite da se cenkate i kupite nešto jeftinije. Standardna ponuda vašarskih slatkiša sa orasnicama, kretošem i licidarskim srcima i danas je bila prisutna i za 200 grama ćete nalve bilo vam je potrebno da izdvojite 300 dinara. U ponudi je bilo i povrća za zimu koje se je prodavalo na manje džakove, a cena za 1 kg krompira bila je 70 dinara. Na današnjem vašaru bilo je i drvene galanterije, raznih alata, zavesa, mušema, sadnog materijala, čak i nameštaja. Jeste obišli vašar, jel volite da dolazite na vašar i da li ste nešto kupili? Pa ima navika da se dođe, da se obiđe vašar. Uvek je, ranije je još bio veći, bilo je više društva, bilo je više i uvek se dolazilo. Svi smo poznati po tome da rado svratimo ako imamo vremena na vašar. I pri tome, ako se nađe nešto što odgovara, kupi i tako. Pa volim kad sam slobodna i kad mogu i kad sam kući tu, pošto često nisam u Šidu, volim da dođem, da. Jeste nešto kupili? Evo, WC papir i još gledam šta ću. Volim ne vašar i uvek nešto kupim. Kad imam novaca kupim i pečenjak, kad nemam dovoljno onda ono što moram. I sad imam nameru dve turpije da kupim i kilu makarona, jeftinije su nego bilo gde u dućanu. I Sombora dovoljno su ljudi, a ruske turpije kupim najkvalitetnije su. Da li volite da dolazite na vašar? A volim, dođem redom. Samo to pre bilo veći vašar, a sad ovo nije ništa. Eto vidite, sve se smanjuje, nema. Jeste uspeli nešto da pronađete i da kupite? Ma evo, kupio čizme. Pa ovaj mi rekao što prodaje da nađem uvodu. Pre sam kupio prošli vašar poderane. Sao uvod ono šuplje. Ovaj me sad nagovori da idem uvod, zato sam pošao prema vama. Kišno vreme podstaklo je ljude na kupovinu gumenih čizama, tako da je ova prodaja dobro išla, a u ponudi ih je bilo na nekoliko mesta. Hladniji dani su i vreme kada se kupuju zimske jakne, perjani i postavljeni prsluci, a i vunene čarape. Jedna baka koja nam je rekla da ih sama i plete, danas ih je prodavala za 600 dinara po paru. Najveća gužva bila je ispred tezge gde se prodavalo meso sa ražnja. Cena pečene svinjetine bila je 2500 dinara po kilogramu, a jagnjetine 3000.